Ай, Лукас! А где будет спорить? Кой? Не заходились. На главу, не вел. Не мочек? Вот сегодня сюда мочек. Капитан, а, кой это? Tako je, ali da ne bude providno, vidiš kako kilo kapira onda, da ne bude providno... Če vam montirati? Da, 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 da. Ej, Kiš, nemoj da se pozlađemo. Kiš, napusti, imaš isto crnu jaknu koju ja, ne da. Puši. Nisi propisno pusti. A, ve se povredio. Ko se povredio? Pa ja vidim počinu. Ajde, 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 pet hiljada, boli me kurac, za pranje. Sad će reći, znači si moraju pet hiljada prati za pranje. Pa kako moraš prašak ubiti ljudima, moraš to sve, ima to svoje. Pa što vas ima da je jebao? Pozdrav. Nešto institucija. Idemo plavi! Dođi, lokale! Mi smo plavi. Nećemo te mi, svega, Hanđo! Hajmo, opa! Tako je, sudija, bravo, sudija! Thank you.
Dobra, dobra, igra, Zeljo. Ako! Ako!
Imaš drugu stvari. Unutra! Unutra!
prva kava. Ja?
jebote, bok. Jel moguće? Vukas je bre! Daj loptu, Vukas! Hajde, Navara! Hajde! Hajde, dinite malo jedova. Aj, ponesi tu loptu. Joir. Dobro, dobro, dobro.
pravo pao, jebe ga, kad će vreme. Bijem bre! Može Kale, ostani Iveta. Ne, da li bio? Iga Sparaš. Ja sam. Ne, ne, ne. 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 Ne, ne,
Ajmo! Dođe do centra. Polako se. Gazi slobodno, tvoja lopta. Ideš u povrat! Drugo, brat!
Ajde, Saša, spjeraj taj je.